Dobar dan, na sredini smo radne nedelje i danas smo među nama u naredna dva sata. U prvom delu emisije u goste nam dolazi glavni i odgovorni urednik nedeljnika Nedeljnik, Veljko Lalić. Sa njim ćemo proći sve ove naše aktuelnosti. Malo kasnije bavit ćemo se i svim spornim detaljima istrage koja se tiče napada na našeg kolegu Vuka Cvića. Ovo su vesti dana po našem izboru. Sindikalci jure na sastanku sa vladom. Da li je štrajk u Leskovcu ogledalo položaja radnika u Srbiji? Ljudi su prinuđeni da rade i da trpe onoliko koliko mogu da trpe, ali radnici jure rade za minimalac već 13 godina. Opozicija u Nišu i Čačku ne odustaje, tvrde, izbori su pokradeni. Ovde je 841 prepravljeno u 854 i da je petica prepravljena u 6. Ovo je čist falsifikat. Oni su sitni igrači željni vlasti i oni idu po svaku cenu na to da po svaku cenu zadrže vlast. Da li je Republika Srpska zamenila temu Kosova u beogradskoj politici? Nama je to sasvim ovde sve jasno. Ljudi su ovde razočarani u vlast u Srbiji. Dve nedelje posle napada, saslušan u tužilaštvu, ali snimaka sa kamera i dalje nema. Među nama Vuk Cvić, novinar Radara i advokat Božo Prelević. Još jedan napad na profesore, i to zbog elektronske cigarete. Među nama napadnuta profesorka muzičkog u školi Vasa Pelagić, ali dao je na današnjoj sednici saglasnost da bivši predsjednik Narodne skupštine, funkcioner i poslanik Srpske napredne stranke, Vladimir Orlić, bude imenovan za direktora Bezbednosno-informativne agencije. To je saopšteno iz kabineta predsjednika Srbije. A i dalje burno u Leskovcu. Pregovori zaposlenih u Leskovačkoj juri sa menadžmentom kompanije uz posredovanje predstavnika Ministarstva rada još uvek traju. Da podsjetimo, zaposleni traže uvećanje minimalne zarade za 20% i humanije uslove rada. Borba za minimum minimuma se nastavlja, kažu zaposleni, na tome će insistirati koliko god da bude potrebno. Još uvek su pregovori u toku i još uvek nemamo nikakve informacije. Tako da zvanično ništa od toga ne mogu da vam kažem. Mi smo tu, tu su i kolege neke iz prve smene u kladovini, sedimo i čekamo da vidimo kakav je ishod svega toga. Mi nećemo odustati od naših minimalnih prava. Često puta kao i sada bili smo i uslovljavani i pretilo se i šta ja znam i danas isto. Mnogo su ljudi odustali od ovoga, plašeći se za svoje radno mesto, za svoju poziciju, za svoju egzistenciju. Slučaj Jure u Leskovcu nije usamljen, slično je i u ostalih 10 fabrika autoindustrije širom zemlje, pokazuje istraživanje Centra za politike emancipacije. Prosečna ugovorena zarada u ovih 10 fabrika oko 50.000 dinara. Prosečna zarada koju radnici primaju izađe na oko 70. To otprilike znači da negde oko 1/3 zarade čine u stvari bonus i prekovremeni rad, topli obrok, regres. Međutim, ono što se posebno problematično ispostavlja, to je takozvani bonus prisutnosti ili apsolutna prisutnost. I onda imamo situaciju da ljudi iz nužde prosto dolaze na posao i bolesni. Ta nužda je primorala radnike Jure da stupe u generalni štrajk, a statistika, kaže Taminđija, pokazuje i to da 2/3 zaposlenih u tim fabrikama radi dodatne poslove kako bi preživeli. A više od 90% ispitanika nema mogućnost apsolutno nikakve štednje i u problemu smo kada im se desi nepredviđeni trošak u toku tog meseca koji može biti, ne znam, odlazak na rođendan, odlazak na svadbu, ili kad im se pokvari neki kao prosto kućni aparat. Ni na prve primedbe koje su stigle samo par godina od otvaranja kompanije da su uslovi rada ne samo teški, već nehumani, nije bilo sluha u samoj kompaniji, a ni državnom vrhu. Strašno, strašno, novi robovlasnički porodak i trla baba lan po ceo dan. Da nigde nisam video te čuvene pelene o kojima ste pričali. Možda sada nema pelena. Da paradoks bude veći, nema ni toalet papira ni sapuna u toaletima. Među zahtevima zaposlenih nalaze se i ti osnovni higijenski uslovi. Radić Stevanović, Televizija Nova.
Opozicija u Nišu traži ponavljanje izbora na dva izborna mesta. Oni kažu da postoje očigledni dokazi da je prekrajana izborna volja građana u tom gradu i pozivaju sud da podnese krivične prijave zbog toga. Dragan Milić, nosilac liste istoimene grupe građana u Nišu, rekao je da su dokazi kristalno jasni, te da vlast pokušava da napravi izborni inženjering sa podmetnutom listom koju su prebacili, kako on tvrdi, preko cenzusa. Postoje nesumnjivi dokazi za falsifikat, barem na dva izborna mesta. Izborno mesto broj 10 imate ukupan broj glasača u glasačkoj kutiji 841, ovo je originalni zapisnik, i imate broj glasova za rusku stranku 5. Ovo je originalni zapisnik. Ako uporedite sa zapisnikom koju vi možda nađete u RIK-u, vidjet ćete da je ovde 841 prepravljeno u 854 i da je petica prepravljena u 6. Ovo je čist falsifikat ili kriminal. Zbog ove prepravke neko mora da odgovara. Ne može niko da se igra sa izbornom voljom građana Niša. Pozivam sud da radi svoj posao, da podigne krivične prijave protiv NN lica koji su falsifikovali zvanični dokument sa jednog izbornog mesta. O izbornoj krađi govori i opozicija u Čačku. Uvidom u birački materijal, oni su konstatovali da ima mnogo dokaza koji ukazuju na to da Srpska napredna stranka nema većinu. Navode i da sednica GIK-a u utorak nije održana jer nije bilo kvoruma, a da je na toj sednici trebalo da se razmatra izveštaj o uvidu u birački spisak koji je podnelo 5 opozicionih lista. Povodom ovih tvrdnji oglasio se i gradonačelnik Čačka. Od 104 biračka mesta gotovo da na svih 104 postoji neka nepravilnost. Od toga da ima više glasačkih listića u kutiji, do toga da su glasali oni koji su odavno umrli, do toga da su glasali dva puta i kod kuće uz asistenciju i na glasačkom mestu, pa do toga da su čak i neki članovi izborne komisije odavno preminuli. Oni su sitni igrači željni vlasti i oni idu po svaku cenu na to da po svaku cenu zadrže vlast. Nemaju parlamentarne kulture, nemaju ništa od onoga, recimo, što ima jedan veliki Macron koji je indirektno izgubio pre neki dan neke izbore za Evropski parlament i sutra dan je raspisao izbore za svoj izbor ili reizbor ili svoj pad sa vlasti. Dakle, gospodo iz grada, pogledajte malo kako to radi kulturan svet i ponašajte se tako. Dozvolite opoziciji, dozvolite izbornoj komisiji da utvrdi da ste ukrali ili priznajte da ste ukrali ili dozvolite da vidimo da niste ukrali i onda će biti sve regularno ili raspišite nove izbore, kako god. Izborna volja građana je nedvosmislena, ona je pokazana ovim izborima. Kome ne odgovara, to je njegovo pravo, ali naravno postoje druge instance. Ako im ne odgovara gradska izborna komisija, postoje naravno i relevantni sudovi koji će meriti da li je to sve u redu. Stevan Vlajić, politički aktivista, je priveden danas u Mladenovcu. Određen mu je pritvor od 30 dana. On je u policiju doveden po optužnom predlogu Osnovnog javnog tužilaštva u Mladenovcu zbog kršenja zabrane prilaska do sadašnjem predsjedniku te opštine, Vladanu Glišiću. Mladenovački SNS 30. maja saopštenjem se požalio na to što je aktivista grupe građana Dogovor za Mladenovac snimao telefonom predsjednika opštine Glišića uprkos zakonom izrečenoj meri zabrane prilaska, sastajanja i komuniciranja. Međutim, kako piše danas, Vlajić je tada istakao da je Glišić taj koji je prišao njemu i aktivistima ove grupe građana tokom snimanja njihovog predizbornog spota. A nedavni Svesrpski sabor je u priličnoj meri ostavio po strani temu Kosova i Metohije, tamošnjih Srba, i stavio u glavni fokus Beograd i Banja Luku. Je li to samo utisak, je li to samo trenutno zatišje ili zaista regionalno političko usmerenje Beograda kreće nekim drugim putem? I tako cela javnost i u Srbiji i u Republici Srpskoj beše okupirana Svesrpskim saborom. U brojnim porukama, kao da je pomalo u drugi plan pao pojam
Kosovo i Metohija. Svima je jasno da je, pogotovo ljudima na Kosovu, koji su sada u ovom slučaju posebno zaboravljeni, isključeni, da je to sve farsa, da je to sve laž, da je sve to manipulacija, da to nema nikakve veze i da je to samo usmereno za biračko telo unutar Srbije, koje će, naravno, uz pomoć i pritisaka i ucena i sredstava podmićivanja, korupcije i tako dalje, ponovo birati tu istu vlast. Da Srbe na Kosovu i Metohiji vlast polako zaboravlja, pokazuje i problem sa kojim se novinari susreću, tvrdi direktor radiotelevizije Mir iz Leposavića. Oni su zabrinuti zbog toga što nemaju dovoljno angažovanja, nema uopšte tema koje su odavde aktualne. To je jasan pokazatelj da problem sa Kosovom je kulminirao, odnosno mi više problem nemamo. Mi smo predati i prodati. I mi smo u problemu sami sa sobom. Ali to uopšte ne znači da se bilo ko u Beogradu zbog toga sekira, niti se time bavi. U javnosti o Kosovu tek pokoja reč, i to za jedan švajcarski list. Predsjednik Srbije kaže daleko smo od kompromisnog rješenja, čak ni ne pričamo jedni sa drugima. Ali se zato sve više govori o Srbima preko Drine. Sabor je ovdje i među najvećim dijelom stanovništva shvaćen i doživljen kao okupljalište gdje su se našle pristalice dvojice najvećih među Srbima, dva lidera, Milorada Dodika i Aleksandra Vučića, i da to ni u kom slučaju nije predstavljalo obilježje Svesrpskog sabora. Dovoljno da se pažnja skrene barem trenutno sa nekih važnih, krucijalnih životnih problema kojima su okupirani građani u Bosni i Hercegovini. I skrenula se pažnja, ali sa Kosova i Metohije, na Republiku Srpsku. Tim povodom oglasio se i State Department i pozvao političke lidere sa Zapadnog Balkana da bolje iskoriste svoje sastanke da bi promovisali regionalnu stabilnost i pomirenje. I iz Bosne i Hercegovine se gleda na to i kroz prizmu da je predsjednik entiteta gotovo barem jednom sedmično u Beogradu i da se, znači, za sve i za podršku i za neku vrstu, rekla bih, miješanja unutrašnje stvari u Bosni i Hercegovini očekuje taj glas koji dolazi iz Beograda. Dakle, ona je preuzela jednu vrstu paternalističke uloge prema Srbima u Bosni i Hercegovini. A kakva je trenutno uloga Beograda u odnosu prema Srbima na Kosovu i Metohiji? Mi smo definitivno, što se nas tiče, prepušteni sada sami sebi. Marija Čanković, Televizija Nova. Vreme za našeg prvog gosta danas. Među nama glavni urednik nedeljnika Nedeljnik, Veljko Lalić. Veljko, hvala što si ovdje i što si nam došao među nama. Hvala na pozivu. Kako ti deluje današnja politička situacija ovdje kod nas? Evo, ova, znači, za sutra spremate novi broj, ali tvoja prethodna kolumna je bila i o jednopartijskom sistemu i o tome kako se u stvari i ovoga puta birao lider. I zaista ovo jesu neobični izbori i po svojoj atmosferi predizborno i po svemu ovome što se postizborno dešava. Jel utisak negde da nema ovoga što se zbiva u Nišu i u Čačku, da praktično ne bismo imali o čemu da govorimo danas? Pa da, mislim da mi smo juče zatvorili broj, tako da sam ja već napisao i novi tekst i ono, kako kaže Ante Tomić, uopšte ono kad me neko pita, više i ne znam šta sam pisao pre dve nedelje, ali mislim da to maži i za državu. Toliko se to ubrzava vreme kod nas i toliko mi živimo u tim, jel da, čudnim vremenima, da ono šta ste sve imali i sve Srpski sabor i ove izbore u Evropskoj uniji. Dakle, vrlo je lako... Ujedinjene nacije. Tako je. Mislim, ti prosto ne možeš da ispratiš šta je to sve danas. Danas, jel da, kad sam krenuo u studiju, ono, pošto ti nikad ne znaš što ljudi misle, to ljudi misle da, mislim, mi se dogovaramo, jel da, pre 10 dana, ti ne znaš, sad vidim Orlić je ubiji, mislim, ono, samo kad pogledaš te vesti, ti ne znaš šta bi komentarisao, pa mislim da jeste. Vidi se jedna apatija totalna,
totalna u narodu. Mislim da to jeste ono san svake autokratske vlasti, kako sam napisao u toj kolumni. To je ta unutrašnja emigracija, kao da ste otišli sad u Sloveniju i baš vas briga koja je na vlasti. Vidimo da je to sad jedan evropski trend, da se to dešava svuda, da su ljudi umorni od korone. Mislim, ima tu sad gomila tih analiza koja priča o tome, od medijske situacije, toksičnosti ovoga. Dakle, imate koronu, pa onda iza toga ste imali rat u Ukrajini. Niko ne može da čita prvo ugrožavanje svog zdravlja, onda neki nuklearni rat. Dakle, jednostavno vidite da su ljudi ljudi umorni od svega toga. Posebno je to, jel da, u Srbiji u kojoj imate izbore, u kojoj samo pričamo o Nišu, a danas kako stoji, sve će se završiti u jednoj niškoj opštini, dakle u Medijani. Pošto vidimo da nismo sigurni ni u Starom gradu, gde naravno da vlast nema većinu i da je doživjela neki najveći poraz, ali veliko je pitanje šta će tu da se sastavi. I to jeste to što sam ja postavio. Nemate, ja sam i tražio te zemlje, dakle možete danas da pitate i vašeg chatbota i sve, da li postoji zemlja u kojoj je jedna stranka na vlasti na svakom nivou, i to prosto ne postoji. Dakle, to samo postoji u zemljama koje nisu demokratske. Demokratija je da vam gori društvo, da se priča o tome, da se protestuje to kad ljudi pričaju, ne shvataju šta je Amerika. Zapalite sve univerzitete zbog gaze. Pa oni kažu, deca ne znaju šta je u gazi. Pa ne znaju, ali nisu znali ni šta je u Vijetnamu. Ali kažem, da su osjećali da nešto nije u redu. Tako je. Dakle, uvek imate to da jedno društvo treba da gori, da se priča u njemu. Bez toga danas žene ne bi imale svoja prava, gej zajednica ne bi imala svoja prava. Dakle, to je jedno umrtljavanje koje mislim da je jako, jako opasno. I sad mi imamo tu situaciju, jel da, u kojoj nećete imati izbore do 2027. u kojoj mirno pratite. Zato vam kažem, kakve su to, kakva bi bila vest da je Orlić, na primer, direktor BIA. Eto, sad sam malo u kolima. Je li to vest kao da je bilo koji SNS direktor BIA? Pa jeste, ali pazite, vi sad imate, na primer, kažem, video sam je kad sam ušao u kola i krenuo ovamo, ali to je, dakle, vi imate partijskog funkcionera koji vodi BIA, partijskog funkcionera koji vodi vojsku i te službe, i partijskog, to je čistog političara, Dačića, koji vodi policiju. I sad vi kad se setite samo, na primer, Vučića 2014. kada su bili ti ljudi, ili kad se setite pre toga, to su uglavnom bili ti ljudi iz sistema. To je neka, jel da, ime kaže, to su neki bezbednjaci, neki policajci, nešto tu drugačije funkcioniše od toga da ste vi političar koji može, kao što vidimo, da obavlja sve. Pa Gašić može da bude i ovo, i ovo, i ovo. O Dačiću neću ja pričam. Dakle, to je prosto, ne postoji posao u kojem vi možete tako da budete sve. I to sad jeste neki, eto, apsurd. Jel da, šta je sad ta organizacija u kojoj vi postavljate ljude? Koliko su ih bitni ti ljudi? Opet imate i taj drugi segment. A to je ovo što sam pitala. Dakle, da li je to uopšte različito od informacije da je na tom mestu bilo ko drugi? Pa bila bi jedina različita informacija. Da, Orlić od Gašića. Da li je drugačiji Gašić od Vulina? Da li je tu nešto drugačije? Pa ništa. Ajde, Vulina možemo da stavimo sa strane zbog američkih sankcija. Ipak to nosi sa sobom neke posledice. Međutim, da li se mi ovde, da li smo mi u jednom momentu gde će se reći, ok, sve jedno? Pa mislim da jesmo to rekli odavno. Zato vam kažem, bila bi promjena da je sad neki ekspert bio, neko ko stvarno to poznaje, pa neko ko je tu 30 godina. Dakle, to je to kad pričamo o tim institucijama koje stvarno ipak sada shvatate koliko su važne te institucije, koliko one zaustave Trumpa, koliko vi sad gledate u Evropi. Vi ne znate šta će biti u tim razvijenim demokratijama kogoda dođe na vlast. Jer vi ovde imate jednu drugu apsurdnu situaciju, a to je taj inner circle, dakle, onaj najbliži krug. Dakle, tu sad nije ni, vi vidite da, na primer, Brnabićka ima veliku moć, iako ima neku funkciju, da neko drugi nije imao veliku moć. Vi vidite da je Gašić izgubio moć. Dakle, sad je on otišao na neko mesto, ali vi vidite da tu postoji neki sukob ili ne postoji, ili tinja, ili šta se sad tu desilo. Tako da, u stvari, vi imate taj jedan bliski krug u kojem pitanje je da li je Glišić moćniji od Orlića. A, na primer, ne bi trebao sad da bude, jel da, kada je uzeo, kada ovaj preuzima BIA, ja mislim da jeste. Tako da je to sad jedna stvar i tog osjećaja i toga koliko ste bliski moći. Koji su u stvari krugovi poverenja, jel? Pa tako je, ali to onda stvarno nije država, dakle, to je onda
jedan krug ljudi, jel da, i to je jako loše. Da, meni je bila zanimljiva jedna teza. Ja sam jedan od mnogih pretplatnika velikih priča i onda mi je došao mail. Ne znam čak da li si ti pisao tu poruku ili je to bio prosto jedan tekst upućen ljudima o tome kako algoritam kreira našu stvarnost i kako je uopšte vaša namera da napravite velike priče. Upravo da nas izvede iz tog balona, jel tako? Da nam pružite više informacija od onoga u što ćemo se sami uplesti čitajući nekako po defaultu iste stvari. To mi je interesantno u kontekstu sada Svesrpskog sabora. Koliko se kod nas uspešno nameću teme koje možda i nisu teme. Dakle, koliko je sada uspešno iz javnog prostora, ali u potpunosti, sklonjeno Kosovo i Metohija, a uvedena jedna nova priča, Srpska i Srbija. Kao jedna nova tema na kojoj evo počiva politika u ovom trenutku. Pa ja mislim da se oni samo time bave i da su jako uspešni u tome. Dakle, mislim da imamo predsednika koji je stvarno glavni urednik i onda mu smetaju konkurenti koji bi želeli time da se bave. Jeste to jedna isto velika stvar koja se desila. Mislim da sam i ja pisao taj tekst. Mi smo imali taj intervju sa Janom Bremerom koji je pričao o tome kako je taj algoritam u stvari opasan. Jer mi jako pričamo da napravimo državni udar sada ovde ili pričamo telefonom, nije odgovorna telefonska kompanija. Ali vi imate algoritam koji traži sve ljude koji imaju ista interesovanja. Dakle, mi živimo u tom svetu. Mislim da ljudi ne shvataju koliki je problem naše neinformisanosti. Jel tome su ili naša jednostrana informisanost. Pa tako je. Tome su nekad služile velike dnevne novine. Vi pročitate i saznate nešto što vas ne zanima. Da biste znali da se igra evropsko prvenstvo. Dakle, da biste uopšte mogli da komunicirate. To je ovo kako ljudi danas imaju lični problem, jer vi pričate s nekim ljudima i začudite se kako oni to ne znaju. Pa svi se nalaze u tim bablovima. To je svetski rat koji Musk predvodi protiv medija. Mi vidimo da oni hoće nas da ućutkaju. To je neverovatno. Dakle, ja kad gledam te napade na mene, koje pišu i neki profesori, to je prosto... Pa ne ono sad, po mrežama pišu neke kolumne, ali oni tebi prete sad tu kao... Čime? Pa ne znam. Da ti ne smeš da pišeš o njima, ali oni u stvari traže od tebe da se ti ućutkaš kao novinar. To je jedan totalni apsurd. Dakle, mi danas imamo, svi su novinari, jel da, na društvenim mrežama, svi trebaju da imaju stav, ali pogledajte to kako se pojavljuju ti klipovi kad govoriš u nekoj emisiji, oni žele da to učutkaju. Dakle, oni misle da ti kao novinar ne treba pričaš o tome. Iako si ti jedini obučen za to i baviš se tim poslom, dakle, ti komentarišeš stvari. To se dešava opet iz nekoliko... I mi smo zato napravili taj sajt da ti kažemo šta je važno tog dana, 7 velikih priča da ti napravimo, jer je mnogo bitna ta informisanost. Dakle, danas su i deca mnogo obrazovanije, ali nisu informisane i to je jedan ozbiljan problem koji se stvarno svuda kreće, a kod nas je radikalan toliko da... Izuzetno. I mislim, kažem, on je ustavna dužnost medija da obaveštavaju javnost. Dakle, kada dolazi otrovni oblak, ukoliko vi imate medije, vi pričate o tome. Dakle, mislim, zato vam kažem koliko je to opasno. Ja sam navodio taj primer Banjske, gde dok nije došao MIG, niko nije izveštavao o Banjskoj. A vi zamišljate si, dakle, 3 sata niko nije izveštavao da imate puškaranje u manastiru. Dakle, neka žena je mogla da ustane, da uzme 3 dece i da ode u manastir da zapali sveću i da uđe u puškaranje. Dakle, ne smete te stvari, mislim, pričam koliko je to opasno. Ne, razumemo se mi savršeno dobro i razumemo se i u smislu materijala koji su mediji dobijali, odnosno koji su birali da li će preuzeti od kosovskih medija ili neće preuzeti od kosovskih medija, zato što praktično što se naših medija tiče, sećamo se snega u izvedbi Ivice Dačića, dakle bio je tu neki sneg na snimku, da ništa se nije ni desilo. E sad, je li se nešto desilo, Veljko, posle ovih lokalnih izbora? Zato što ovo volim da pitam u poslednje vreme, jer dobivam potpuno različite odgovore. Da li mi imamo dvojicu novih političkih lidera, doktora Milića u Nišu i Savu Manojlovića u Beogradu sa 17% osvojenih glasova za Kreni promeni? Veoma mi je to interesantno, jer će neko reći, ma, to je početak, to je samo kao videće oni koliko je teško kada prođu prvu rundu napada na njih, pa će lako odustati, ipak politiku treba prepustiti onima koji se godinama bave politikom. Kakve su to izjave? Je li to žal za rezultatom koji su ovi ljudi doneli ili kako ti uopšte gledaš na to?
Pa ja mislim, tu sam opet čuo jednu od onako, mislim, a ne volim da prepričavam te izjave, pošto koje su, jel da, i kafanske i ostalo, ali sam čuo od jednog čovjeka za koga verujem da je ozbiljan, kako mi je rekao da je u BIA, sam mislite, i baš je spomenuo BIA, eto, sad danas smo je spomenuli, kako su rekli kako ne mogu to da kontrolišu. Što je meni onako, ja sam ostao onako, prošao iza toga te pokrete kako ne mogu da kontrolišu, što bi značilo da druge stvari mogu da kontrolišu ili da se bave, tako je, ili da se bave tim stvarima, iako ne bi smjeli da se bave. Ja sam u tom tekstu, što je izazvalo kod tih ljudi koje poznajem ogorčenje, napisao da vi da biste kontrolisali izbore, prvo morate imate šta da kontrolišete. Dakle, i tu sam naveo Demokratsku stranku. Šta sad vi kontrolišete kad nemate glasove? Dakle, vi prvo morate obezbediti glasove da biste mogli, dakle, ne treba vama organizacija za bilo šta. Jesu, naravno, na ovim izborima i Savo Manojlović, koji je stigao do 17% te apsurdnosti našeg sistema. On je uzeo u Beogradu 17%, a pazite, jedva je skupio glasove. Da. A sve ove liste koje su skupljale glasove do tih ruskih i lažnih koje služe, koje su bile ono, onaj listić je izgledao, niste mogli ja pronađete. 5-6 takvih lista. Tako je, lažni. Koje se pojavljuju u rezultatima. Ali mi se svi pravimo ludi. Oni godinama skupe potpise mnogo pre svih drugih i onda dobiju 20 puta manje glasova na izborima. Dakle, vi vidite da tu je sve neko, jel da ludilo da imate sad i tu neku veliku analizu koju mi pravimo za sljedeći broj, kako se pravi duže o tim doktorima koji su vrlo specifični. Bila je neka priča da će Boško Đukanović da se kandiduje u Valjevu. Dakle, imate sada i doktor Jene Storović. Dakle, imate te ljude koji znaju dobro da, jako dobro da komuniciraju u toj sredini. Imate od 90-ih da je SPS svuda imao lokalno doktora, on je zadužio dosta ljudi i tako dalje i tako dalje. Mi vidimo se doktor jako dobro snalazi. Dakle, volimo nedelje, znači doktore. Pa očigledno. Ili verujemo doktori. Tako je. Sad to je opet, sad to pitanje, kažem, u manjoj sredini ste vi mnogo više ljudi, jel da tu pomogu. To su najbolji đaci, naravno su doktori. Vlada Kostić je vodio akademiju i promenio je. Mislim, nije doktori, treba da se bave i politikom. To je ono, mi treba vratimo najtalentovanije ljude u javni prostor, a ne najmanje talentovane ove, kako smo pričali. Nisu tu političari bogom dani. Tako mislim da je taj rezultat svakako potpuno iznenađujući. On pokazuje sad u tim analizama koje biste imali, jel da, kako je prošla opozicija, ide je bila zajedno, ide nije. Imala je praktično na tacni Beograd samo šest meseci pre toga. Opet imate i građane kojima je očigledno lakše u tom ludilu u kojoj smo ušli da zaokruže neku treću stranu. Dakle, imate i toga da vam je mnogo lakše da zaokružite nekoga, jel da, koje je neutralan, što se isto meni ne sviđa. Ja mislim da mi imamo veliku lepezu. Ja sam jednom, i to sam pričao u redakciji, pošto sam ja u Novostima dok sam radio, onda sam ja bio jako mlad, pa su bile akcije. I onda sam ja krenuo kao mlad, pošto sam imao akcije, nasledio od oca, onda sam ja uzeo da kao budem predstavnik koji je nezavistan. I onda su odjednom svi meni dali akcije. Dobro. Ali ja nisam bio srećan, pošto su mi dali akcije, jer nisu hteli da se svrstaju na stranu, nego kao to im je najlakše. Dakle, masa ljudi mi je to dala iz svog oportunizma. Tako da treba paziti, kažem, treba i analizirati i gledati sve te stvari. Ali mislim da, jel da, opozicija koja je 17. izašla ujedinjena, koja je imala vrlo jasno Beograd na tacni koji se spremao, te veće gradove, vidimo da oni glasaju potpuno drugačije, što je, opet kažem, normalno. U Turskoj Erdogan nema nigde vlast. Nigde vlast ni u jednom velikom gradu nema. Ne bi ni to, mislim, mi smo i to pravili kao da je, što mislim, ja mislim, na primjer, da Vučiću može da dođe glave to što se ponaša tako i što ne želi da da ni jednu opštinu, ni jedan grad. Zašto? Zato što on time pokazuje tu neku svoju nepobedivost, jel da, iako je on išao u najvećoj koaliciji sada. Znači, pitanje je koliko je uzeo doktor Milić u Nišu, koliko bi uzeo sam SNS, pošto je sad stavio i zavetnike i sve ostale na listi, a stalno priča kako su svi ostali protiv njega. Ali onda to može možda da bude i ta šofer šajbna, jer, kažem vam, ti lokalni izbori ništa nisu doneli u Banja Luci. Evo, i Dodik nije pao zato što je pala Banja Luka, nije pao ni Erdogan. Mislim, mi pravimo mnogo veliku priču oko toga. Ali to su te greške kada pregrejavate nešto, kada vozite prvom. Tako da moguće da je taj strah i to pokazivanje nepobedivosti na svakom nivou i ostalo bi mogao da bude onaj kamičak koji nikad ne vidite kad vas udari. Kad je već šofer Šajba u pitanju. I sam doktor Milić koji sve vreme vozi na tom narativu pustite vi Niš Nišlijama,
Dakle, on govori o tom jednom zraku sunca koji prestaje tu negde kod Ikeje i dole južno se ne vidi. Da. Ne prihvata opozicione savete, ne prihvata opozicionu podršku u onim prvim danima da se dođe, da se njima pomogne. Ovde u emisiji odlučno je odbio, rekla bih, zaprepašćenog Zorana Živkovića koji je rekao sad izvedite ljude ispred. On je rekao ne, pa da meni to na pamet, pa da mi neko stavi batinaše, pa da neko zbog mene nekome olupa glave. Ne, mi idemo ovako zakonskim putem. Kakav je to put i šta misliš negde kako će se on osjećati na kraju tog puta, pošto sada se sve svelo na sud posle Gradske izborne komisije koja mahom je zaključila isto? A mislim da treba pažljivo analizirati te stvari, jer to jeste ono pravilo. Ne možete da probate istu stvar 10 puta i da očekujete drugačiji rezultat. Dakle, mislim da je sada vrlo veliko pitanje, jer on se snalazi neverovatno dobro u medijskom prostoru. Dakle, on je čovjek bio hit u Utisku nedelje i videli ste kako se svuda pojavljuje i kako hendluje tu situaciju. Tako da je vrlo, na primjer, sad bi trebalo videti to što Vučić radi sve vreme i hvali se time kako radi, jel da, kako radi istraživanja svaki dan, kako ima call centre. Ne. Jeste, svi imaju call centre, ali niko ne obezbeđuje call centre. To su normalne stvari. Tako da, na primjer, danas bi, jer u policiji su mnogo važni trendovi. Mnogo je važno da li ovo što priča doktor Milić, da li on danas ima 35% ili on ima 25% ili on ima 21%. Dakle, to bi bila jedna vrlo važna stvar da je shvatimo. Ja mislim da on raste sa ovim narativom i sa tom pričom. I mislim, ima tu sad i mnogo talenta, kažem. Nije to sad kao što se Ines Torović samo doživljava kao teoretičar zavere. Jako on dobro komunicira sa javnošću. Dakle, mi se bavimo time i ti vidiš kako, iako ovaj čovjek samo priča faktima, ovde je malo onako to šire. To bez fakata, ali to je na Balkanu. To jeste ta najbolja rečenica koju ja volim kod Nemaca. Oni imaju uvek to pravilo, samo se priča o faktima. Dakle, ne pričamo, Nemci nikad ne pričaju da li je lepša tvoja čaša ili moja, pošto je to subjektivna stvar, ali pričamo koja je kvalitetnija, koja je. Dakle, treba se priča o nečemu gde može da se priča činjenica. Ali mi ovde fakte nemamo kada govorimo o tome. Pa to je, to kažem, to je sada veliki problem koji mislim da bi sada opozicija zato morala da analizira sve te stvari, kako je nekad radila. Ona mora stvarno, kako sam ja rekao nekim ljudima, dakle, ne možemo mi stalno da... Oni moraju isto da se bave politikom. Jer onda ti dođeš u studiju, ja sam došao u studiju kao sad ogovoren pre, kad je bila rezolucija o Srebrenici, onda Saša Radulović na Twitteru stavi da sam ja autošovinista ili ne znam ni ja šta, i sad ti dobiješ neki haos i ispada da smo o rezoluciji pričali jako. Ja sam novinar koji inače prodaje svoj sadržaj na svakoj platformi. Dakle, koji nema nikakav kontakt sa državom, ni oglas, ni bilo šta. Znači, ja mogu da pričam šta hoću, zato što sam novinar i treba da pričam. I nešto je rekao Pavle Grbović iz PSG. Dakle, mi moramo da... Tako da taj deo da nema politike je vrlo važan. Vi morate da imate politiku. Ja kažem, ja sam stvarno bio mlad novinar koji je pratio Đinjića, kasnije i napravio jednu knjižicu o njemu. Dakle, taj čovjek je samo pričao o politici. Ja se sećam ono, da li šetaš, da li si seo na kapu sa njim, ti nisi mogao da pričaš o bilo čemu osim o politici sa njim, ali on pričao, dakle, te stvari koje mi zaboravljamo, kao sad je on išao po Srbiji, išao je on po Srbiji, ali on bi danas imao 3 konferencije za štampu, bi bitno, nebitno i o svakom drugom pitanju. Dakle, to je jako važno da se politika vrati u naš život, da se te stvari vrlo jasno mere, da se gledaju i da imate stavove svakog dana, na svaku temu i da vratimo tu politiku kako bismo živjeli društvo, jer vrlo je opasno, kao što sam rekao, kad umrtvite društvo, to je jako loša stvar. Da, pošto smo već probili termin, imam jedno pitanje, ali kratko. Koliko je negde utisak, šta je uradio Savo sa svojim pozivom opoziciji da se izađe iz institucija, da se izađe iz Skupštine, da se napuste poslanička i odbornička mesta? Nikoga nije ni udostojio odgovora. Neki su rekli, o tome se ne priča javno, eto, mogli ste da pozovete da razgovaramo, ali u svakom slučaju poziv je bio bez odgovora. Je li pao time? Pa ja mislim da nije. Ja mislim, kažem, moraju da se vide te analize, ali mislim da je i on imao te punchline-ove koje je gađao tačno kad mu je koji trebao. I opet, jer to jeste, politika je preuzimanje inicijativa. Samo mi imamo ovde da vlast se ponaša kao opozicija i nameće teme. Opozicija služi da kritikuje svaku stvar i, kažem, to je korisno za društvo. Time treba se bave mediji, jer ti moraš svaku stvar da dovodiš u pitanje.
ali ne samo tako da ćeš da braniš generalštab, ne znam ni ja kako, nego praviš konferencije, otkud znam šta, mislim, kažem, morate da se bavite politikom, tako da je Savo, koji dolazi iz tog jednog aktivizma, on jeste i u izborima, i u toj izbornoj kampanji, i posle toga nametao teme. Dakle, nikada nije loše kad namećete teme, jer ste tada u nekom javnom prostoru i on je tu pokazao, i sad ćemo vidjeti kako će misliti građani, ali, dakle, on je pokazao tu da ga ne zanima vlast, na primjer. Mm-hmm. Dakle, to će biti mišljenje kod građana. Tako ljudi, mislim, da dobijaju sliku o političarima, jer, kažem vam, ne razmišljaju oni previše o tome, jer nema zemlje kao Srbije u kojoj imate stvarno podelu, čistu desnicu, levicu, zelene. To kako mi pričamo da ovde nema izbora. Pa kako nema izbora? Na onim prošlim izborima ste imali, dakle imate toliko stranaka da je to prosto neverovatno, ali to je jedan genijalan manevar vlasti u kojoj... Jeste. Što pravi, što izmišljenih. Ovde moramo da stanemo, čekamo sutra Nedeljnik. Hvala puno, Veljko, na gostovanju. Hvala, pozivam. Hvala, najlepše. Veljko Lalić je bio naš gost. Idemo sada na reklame. A posle toga slede ove priče. Za Među nama govori profesorka koju je napao učenik u školi Vasa Pelagić. Vidjet ćete i hoće li turski tramvaj se uskoro voziti Beogradom. A u temi pitamo gde su nestali snimci, ovoga puta napada na Vuka Cvića. Među nama smo ponovo Aleksandru Stanković. Nastavnicu muzičkog vaspitanja u osnovnoj školi Vasa Pelagić u Beogradu je verbalno i fizički napao učenik 6. razreda ove škole. Nezavisni sindikat prosvetnih radnika saopštio je da ovakvi incidenti pokazuju da se nasilje u školama ne smanjuje, da bezbednost nastavnika i dalje nije poboljšana, te da je mera trenutne suspenzije sa nastave neophodna za normalizaciju nastavnog procesa koji je već dugo talac nasilnih pojedinaca. Sa našom Anđelom Janković sada je upravo nastavnica Aleksandra Stanković. I Anđela, kaže nam za sam početak kakav je disciplinski postupak pokrenut protiv ovog učenika. Majo, evo, pre nego što smo se uključili i pre nego što nastavimo da pričamo o ovom incidentu, desila se jedna lepa stvar, a to je da je upravo ovoj nastavnici koja je doživela verbalno i fizički napad od učenika 6. razreda, prišao joj je njen bivši učenik Adam i poklonio je sliku, pa samo njega brzo da pitamo, koji je tvoj bio motiv za to? Moj motiv je bio zato što sam joj pri završetku 8. razreda osnovne škole obećao sliku Mozarta koju nikada nisam naslikao i u januar ove godine sam sanjao profesorku bivšu i Mozarta te sam otišao u privatnu školu slikanja na časove i tamo ga naslikao. Hvala ti puno. Evo, mi ćemo sada da pitamo o celom ovom događaju i samu profesorku Aleksandru Stanković. Pa hvala vam puno što govorite za televiziju Nova. Da vas pitam kako se osjećate posle ovog incidenta u ponedeljak koji se desi? Kako se osjećam? Osjećam se, evo sad mi je ovo malo rastrzalo da pričam. Hvala vama prvo što uopšte pričate o ovome i što reklamirate dobre stvari. Osjećam se kako kad u toku dana. Neki put sam egzaltirana, neki put sam tužna, neki put sam u depresiji. U ova dva dana nisam znala toliko raspoloženja može čovek da promeni. Nažalost. Evo, čuli smo, na medijima je pisalo da vas je učenik napao, ja se izvinjavam, i verbalno i fizički. Šta se tu dogodilo? Dogodilo se da sam ja ušla na čas i da sam zatekla njega da konzumira elektronsku cigaru. Poslala sam ga kod razrednog starešine, kod zamenika direktora. On je otišao, oni su popričali sa njim, rekli su mu da se vrati na čas i posle 7-8 minuta on stvarno došao na čas. Ali mu đavo nije dao mira, on je krenuo da se šeti po učionici. Hoće da izađe sa časa, hoće da se vrati. Ja kažem, zaključujem ocene, sedi, moraš da budeš miran. Ovo nije bulevar, nije ovo staza za šetanje. Na što je on prišao i uneo mi se u facu na nekih, ne znam, 5 centimetara. Bio je jako besan, svašta mi je rekao od reči mrštamo kao nekom psetu, do toga ko te šta pitao, šta ti hoćeš, odgurnuo me i istratio iz učionice.
Šta će se, čuli smo da je pokrenut disciplinski postupak protiv tog dečaka, šta će se dalje desiti sa njim? Šta će se dalje desiti? Baka i deka ga čuvaju i one su došli danas u školu pre podne. On neće dolaziti u školu ova tri dana, iako je kraj školske godine, ocene će se zaključiti. Pokrenut je disciplinski postupak, sazvan je tim za prevenciju nasilja, sve ono što škola treba da uradi je odradila. Znači, sve one korake koji su potrebni, oni su odrađeni. Nažalost, mi smo svi svesni da to nije dovoljno da bi se ovako nešto sprečilo, odnosno da bi se preveniralo za neke druge situacije. Ali smo i svesni da ako se ovaj dečak kazni primereno, da će on biti primer ostaloj deci da tako nešto ne rade. Šta će se desiti sa vama? Ostalo je još tri dana, kao što ste rekli, do kraja ove školske godine. Se vi vraćate na posao? Ja sam se vratila na posao, iako se baš ne osjećam najbolje. Smatram da treba moje deci, da treba da zaključim ocene, da treba u lice da im kažem šta im zaključujem, a ne u svom stanu i elektronskom dnevniku. Moja deca, njih troje, insistiraju da dam otkaz, jer njima treba majka, jer mi nismo ni džakovi za boksovanje i mi imamo svoje porodice kojima trebamo, tako da sačekat ću još malo vremena i odlučit ću šta ću dalje. Hvala vam puno što ste govorili za emisiju Među nama. Bila je to, razgovarala sam sa Aleksandrom Stanković, nastavnicom muzičkog vaspitanja koju u ponedeljak napao učenik šestog razreda. Pre tog incidenta taj isti učenik imao je neprimereno vladanje. Majo, hvala ti mnogo, Anđela, hvala najlepše i tvojoj gošći. Zaista se nadamo da do ovakvih incidenata više neće dolaziti. Hvala mnogo. Kako da ne budete najjadniji muškarac na Balkanu? Ja verujem da ste ovo pitanje videli na Instagramu mnogo puta u poslednja 24 sata. Povod za baš pitanje ovog tipa je istraživanje ženskih nevladinih organizacija koje su preko grupe Osnažene infiltrirale se u Telegram grupe na tri meseca. I podaci do kojih su došli govore da se u desetak takvih grupa razmenjuju fotografije i snimci devojčica koje su mlađe od 18 godina, koje onda administratori tih grupa prodaju dalje za najmanje 50 evra. Zbog toga sada razgovaram sa Anom Zdravković. Ana, mnogo hvala što nam se uključujete u emisiju. Kažite mi najpre, šta ste primetili kada ste boravili u tim Telegram grupama? Dakle, koji je kontekst, kakvi sadržaji se tu najčešće dele i kakvi su uz kakve komentare? Prvo, pre svega, hvala na pozivu. Mi smo, kao udruženje Osnažene, zajedno ja sa Stašom Ivković i Nikolinom Tomašević, smo ušli u te grupe kako bismo nekako dočarale javnosti, eventualno koja je to količina osvetničke pornografije koja se deli po tim grupama. Međutim, kako smo dublje istraživale i čitale sve više i više poruka, videle smo da je to zapravo prostor gde se takođe prodaje dečja pornografija, ali takođe ima i dosta incesta. Postoje ljudi koji slikaju svoje majke, sestre krišom, onda ih nude za ocenjivanje. Takođe, sva ta osvetnička pornografija koja se deli su uglavnom tinejdžerke, ali prosto zato što osvetnička pornografija nije krivično delo u Srbiji za sad. Oni apsolutno ne vide nikakav problem u tome i to je nešto što, mislim, nije samo desetine grupa, ima 20-30 grupa, svaki dan ih je sve više i više, a dnevno se podeli preko 10.000 poruka u tim grupama i svaki dan je neka nova devojka, desetine devojaka, 20 devojaka, stvarno nema kraja. Da. I sad, Ana, hajde da samo stavimo ovo u neki kontekst. Šokirali ste me, zaista. Dakle, jesu li to ljudi iz Srbije koji dele te fotografije? Jesu? Da. E sad, vi kažete osvetnička fotografija kod nas nije krivično delo. Nažalost, to je tačno. Međutim, da. Jeste li vi pokušali da kontaktirate policiju, nadležne organe, da im kažete šta se sve dešava? Jer ono što je sigurno da svaka od tih žena koja se nalazi na nekoj od tih fotografija bi volela da to nije slučaj. Najoštrije bi bila protiv toga da joj je fotografija u takvoj grupi. Da.
Pa 2021. godine je Saša iz našeg udruženja zapravo otkrila te prve dve Telegram grupe i admini tih grupa su bili uhapšeni, međutim oni su pušteni bez ikakve kazne. Tako da planiramo svakako sve informacije koje imamo da odnesemo u više tužilaštvo sa nadom da će doći do nekakve reakcije. Zato što je nekako, ovo je sve bilo zapravo poziv na akciju da treba da se kriminalizuje osvetnička pornografija, zato što oni koriste tu osvetničku pornografiju kako bi se skupili u tim grupama i samim tim opravdali dalje deljenje dečje pornografije, incesta i mislim ima i priznanja raznih krivičnih dela, stvarno je neverovatna količina. I ono što je zabrinjavajuće jeste to što ljudi uvek misle da su tu neki manijaci negde tamo. Ali to su bukvalno ljudi koji su dovoljno hrabri da sebe stave na tu grupu. To su ljudi koji se trenutno voze gradskim prevozom, koji su trenutno na poslu. Oni u 7 ujutru uđu na grupe i traže slike ili nude slike. Postoje određeni admini koji zarađuju na tim slikama, tako da to je nešto čime ćemo dalje da se bavimo u organizaciji. Da, evo vi, Ana, dok sada govorite, upravo i gledamo dakle, neke screenshotove. Sada gledamo Devojke Balkana. Malo pre je bila ta grupa, ogromna grupa sa više od 36.000 članova XU Balkan soba, je li tako? Međutim, makoliko osvetnička fotografija može da ne bude krivično delo, ja sam sasvim sigurna da deljenje fotografija maloletnih devojaka jeste na neki način krivično delo. Jeste li vi pokušali da uđete u kontakt sa nekim ljudima koji imaju iskustva u svemu ovome? Evo, ovako sada kada razmišljam, pada mi odmah na pamet Igor Jurić koji je negde najviše upozoravao upravo na deljenje fotografija dece. A kada govorimo o devojkama mlađim od 18 godina, zaista možemo reći da su to mlade devojke i deca u stvari. Staša je bila ta koja je zapravo pokrenula sve to i bili smo u kontaktu sa raznim organizacijama, međutim mi ne možemo nešto mnogo da učinimo dok se ne promeni zakon, zato što te tinejdžerke, oni imaju 17-18 godina i to ne spada u dečiju pornografiju, tako da to negde kao neka siva zona. One mogu lično da tuže te admine, neka privatna tužba, međutim zbog stigme i osuđivanja niko se ne usuđuje na to. Devojke s kojima smo bili u kontaktu uvek to žele da budu anonimno, ne žele da se zna, baš iz tog razloga, zato što zbog osuđivanja, ali zbog toga što nikad se ne zna na što su spremni ti ljudi koji te fotografije dele, pošto smo i mi kao organizacija lično svaka dobijala je pretnje. Mislim, i trenutno sad dok pričamo, meni stižu pretnje na Telegramu. Kakve pretnje, Ana, dobijate? Pa uglavnom su to pretnje tužbama, da isplatit ćemo im velike pare za ovo što pričamo. Onda je vređanje na osnovu izgleda, vređanje seksualne prirode, sve ono što mislite da bi neko ko se time bavi pričao i pretio. Da, sve ono što možemo da zamislimo. Ja se nadam da ste i te pretnje koje su stigle vama i vašim koleginicama takođe dokumentovale i da ćete i to prijaviti policiji prosto da biste negde obezbedile i svoju bezbednost, sigurnost. Da, apsolutno sve je dokumentovano. Oni znaju da to radimo, tako da izazivaju, da ne kažem, u grupama. Tako da vidjet ćemo, u principu nama je sad cilj za dalje da se otkriju ti veći admini koji se baš pored te osvetničke dečije pornografije bave i prostitucijom i da se nadamo da će bar za ta krivična dela da odgovaraju, ako ne za distribuciju osvetničke pornografije. Da, i sad još jedna specifičnost. Možda u javnom prostoru stvari nisu dobre, ali ovo je jedno polje gde Balkan igra zajedno, zar ne? Dakle, ovo nije samo stvar Republike Srbije. Da, ali stvarno podrška koju smo dobili ovih dana je neverovatna.
Meni je drago što se konačno priča o tome i što su svi na toj strani da to ne treba da se dešava. Da. Koja je poruka devojkama, Ana, u ovom trenutku? Dakle, ja verujem da najveći deo tih fotografija je otišao negde u digitalni prostor na osnovu poverenja koji ćemo imati prema svom partneru, izneverenog poverenja, otuda i ta vaša osnovna poruka nemoj da budeš takav muškarac. Ali šta biste danas, kada ste videli sve ovo što ste videli, šta biste danas rekli devojkama? Pa rekla bih da budu hrabre, da se ne plaše tih ljudi i da znaju da njih niko ne osuđuje, da to što su podelile svoje fotografije, to su uradile iz poverenja i da je jedini krivac zapravo taj muškarac, da one ništa nisu krive i da ukoliko su spremne za saradnju, da mogu slobodno da nam se jave kako bismo radile sa njima na sledećim koracima. Ana, najlepše hvala na ovom uključenju. Mnogo hvala. Bila je ovo Ana Zdravković iz organizacije Osna žene. Dakle, snažne žene, kao što vidite, i te kako postoje. A kontroverzni i nedeljama unazad osporavani tender Gradskog saobraćajnog preduzeća Beograd za kupovinu 25 tramvaja je dobio epilog, kako N1 saznaje, ugovor sa jedinim ponuđačem na tenderu, turskim proizvođačem Bozenkaja, je potpisan. Vrednost ove nabavke iznosi više od 8 milijardi dinara. Rok za isporuku prva dva od 25 tramvaja je 9 meseci. Beograd će po svemu sudeći ipak osvojiti Turci. I to tramvajima. Naime, kontraverzni i u više navrata osporavani tender GSP-a za kupovinu 25 tramvaja ulazi u završnicu. A samo nekoliko sati pre njegovog zatvaranja stigla je, prema rečima našeg sagovornika, neočekivano očekivana ponuda iz Ankare. Centar za lokalnu samoupravu je pre 9 meseci govorio da će jedini ponuđač za tramvaje u Beogradu biti turska fabrika Bozenkaja i gle čuda, to se i desilo. Toliko o poštenom, transparentnom i objektivnom tenderu. 25 turskih tramvaja grad bi trebalo da plati oko 80 miliona evra, odnosno oko 3 miliona po vozilu. A šta nam pokazuje iskustvo drugih evropskih gradova kada je u pitanju Bozenkaja? Ta turska fabrika isporučuje tramvaje samo za još dva grada u Evropi, oba su u Rumuniji i gle čuda, tramvaji za rumunsko tržište su preko 1 milion evra jeftiniji nego tramvaji za Beograd po komadu. U javnosti se spekuliše i kada će novi tramvaj stići u Beograd. Prva isporuka očekuje se u roku od 9 meseci, a za ostale se još ne zna. To je za saobraćajne inženjere samo još jedan dokaz tenderskih malverzacija. Nigde u svetu se tramvaji, vozovi, avioni i brodovi ne kupuju danas za sutra. Da vi potpišete ugovor i posle par meseci dobijete tramvaj. Ili voz, ili bilo šta. To je normalna procedura 2-3 godine. Zašto su nadležni prihvatili, da kažem, da realizuju taj tender, to je drugo pitanje. Pogotovo imajući u vidu činjenicu da u Srbiji već 4 godine se proizvode najmoderniji Avenio i Avenio M tramvaji kojima se već prevoze građani Bremena, Minhena, Nürnberga, pa treba sesti sa Siemensom i porazgovarati kakve su mogućnosti. Jer novac kad kupite tramvaj made in Srbija ostaje u Srbiji. Kad kupite Bozenkaju sve ide Turcima. A kakav tramvaj kupuje Beograd za nešto više od 3 miliona evra? Kompanija iz Ankare ga reklamira kao ekonomičan, pouzdan i ekološki prihvatljiv. Na sajtu su priložene dimenzije, maksimalna brzina i kapacitet putnika. A poznavaoci saobraćaja primetit će da je vozilo napravljeno za razmak šina koji je skoro upola širi od onih u Beogradu. Sama činjenica da će tramvaji koji će saobraćati u Beogradu biti uži, ali i kraći od modela koji turska kompanija predstavlja, znači da će, kažu stručnjaci, i kapacitet putnika biti znatno manji od predviđenog. Anita Ikanović, Televizija Nova. Leto nije počelo, međutim muke meštana opštine Koceljeva zbog nestašice vode jesu. Restrikcije i problemi u vodosnabdevanju su ponovo aktuelni, baš kao što je to bio slučaj pre 2 godine kada su ih vlasti uveravale da će taj problem biti rešen i da više neće biti problema sa vodom. Da,
A eto vidite kakav je pritisak. Eto vidite koliko. Jel može jače? Ne može. Čekaj da probam. Ne može jače, ne može jače. I to i ovo je sad nije dobro. Treba jače da ide. Ali ne može. A u kući je slabiji pritisak. Nije ovakav. Kao ovde. I tako baka Persa svakodnevno puni balone dok vode ima. Obezbeđuje za kuvanje i unucima za kupanje, jer popodne slavine presuše. Pa moramo da se večer okupamo desu. Ova kuća iza mene 11 ljudi ima. Kako uveče da se okupaju, da se operu dečica mala. I onda moramo da imamo rezerve, natrčimo kad dođe i čekamo kao milostinju neku. Eto tako. A dobijemo vode. Iako problem sa vodosnabdevanjem traje još od prošle nedelje, tek je početkom ove stiglo obaveštenje. Uvode se restrikcije. Poštovani korisnici, obaveštavamo vas da će se u narednom periodu vršiti restrikcije vode na teritoriji opštine Koceljeva. Mere su preduzete kako bi se zaštitile zalihe vode. Molimo potrošače da prethodno pripreme zalihe vode za piće, neophodne za osnovne potrebe. I to nije prvi put. Sve ovo meštani Koceljeve preživeli su pre 2 godine, kada su vlasti uveravale da postoje problemi sa cevima, pumpama, ali i bunarima i da je sve to nakon havarije rešeno. Po izjavama predsjednika opštine Koceljeva, uloženo više od 100 miliona dinara u obnovu i poboljšanje infrastrukture što se tiče vodosnabdevanja. A vidimo da nakon 2 godine problemi su još gori nego što su bili. Također, jako je zabrinjavajuće da jedinica lokalne samouprave ne poštuje zakon države Republike Srbije, jer zakon o vodama član 71 decidno kaže da u slučaju havarije, nestanka vode ili bilo šta, prioritet je stanovništvo, voda za higijenu i za stoku, a ostali privredni subjekti potpadaju po drugi plan. Osim što su kopani novi bunari i ulagano u izvorište, i to bezuspešno, bilo je još obećanja koja nisu ispunjena. Godinama unazad slušamo obećanje narodnog poslanika i predsjednika Skupštine opštine Koceljeva Veroljuba Matića, koji je građanima, da kažem, u poslednja 2 izborna ciklusa više puta ponovio da će Koceljeva dobiti vodu iz Stuborovnje, što je nemoguće jer Stuborovnje još uopšte nije u funkciji. Zatim, svake godine jedinica lokalne samouprave daje 10 miliona i 650.000 subvenciju javnom komunalnom preduzeću Progres, koje taj novac definitivno ne upotrebljava za ono za što dobija. A onda ispaštaju građani kojima slavine ostaju suve. Đorđe Mijailović, Televizija Nova, Koceljeva.